Ćao svima, dobrodošli u još jedan video. I evo ga drugi nastavak videa. Hajde da krenemo. Prvi primer. Uvijek vide torbu, a ne znaju da odbije. Kako se da kaže? Ja, bože, ne znam kao da uzmem da mi ova stoji. Joj. Nekako mi je malo dugačka. Jo, ne, ova nije nekako. Možda ovo za 1000 eura. Ja, možda ovo, ja, ne ovo. Ja, ne znam, stvarno. Ovo je 5000 eura, dinara, ovo je 7000. Ja uzet ću ove. Ćemo zajedno da vidimo. I evo je dnevna doza tračarenja. Ćao, drugarice. Kako sedi? Joj, evo, dobro sam. Ti kako si? Da, dobro sam ja. Hajde idem, moram da idem. Ćao. Ćao. Gde mi je telefon? Znači, zaista ne kontam. Bože. O Bože. Gde mi je telefon? Evo ga. Jo, mene nije najbolja drugarica. Stvarno. O, neko me zove. Ćao. Ja znam, Janina, ona je jako glupa. Znaš kako mene ona smara? Znaš? Alo, znaš kako mene smara? Či ne mogu da verujem, brate, ona je tako glupa i prosta. 3 dana je već, o Bože. I već je 3 dana olovka, 3 dana. Ja kupim svaki sat. I to ne za 200 ili 300 dinara. Da, ali still bad. Da. Da li ona je tako glupa i prozračna ženeta? Da. Ja sam mnogo bolja od nje. Tu u krevetu. Da. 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 Da li ona je tako glupa? What the fuck? Oh my god, OMG, what the fuck? Čemu ti da? Ma da. Dobra, ajde moram da prekinem, dolazi verovatno ona, znači, odvratna je. Znači, odvratna, znači, ne mogu da verujem. Ajde, čao, ljubav. Mrš. Ima nekih osoba koji zbog svačega padaju u depresiju, da. Tu sam. Ti nisi, jel? Ne. Zašto? Pa, znaš kako, ne znam. Ja glupa. Ćeš malo. Ajde da se ubijem. Ovo je verovatno droga. Ovo je šećer. Znaš. To je stvari dobro. Nisam ni tela da se ubijem s njome. Zato da bi mi se žaljevali, ali ne. Jedan.
zašto plačeš, bre? Kod mene ti plakanje neće ništa dobro doneti. Hajde, bre. Eli, učile, sam probala da učeći nastavnice. Platit ću, ponela sam pare. I to je to, vidimo se.